Taj deo, kada su te možda uvredljive reči izgovorene, nije pušten. Taj deo nije pušten. I iskreno, da vam kažem, ja bih taj deo verovatno izbacila da je televizija moja i da sam ja urednik bilo koje emisije. Znači, toliko je bilo strašno da nije moglo da se pusti? Pa, to je bilo vrlo strašno, onako bi bilo vrlo turbulentno. Tako da je taj deo glavni isečen. Na kraju ispalo da sam se ja naljutila zbog nekog, ne znam, nebitnog komentara, više se i ne sećam. Za mene nije uvredljivo ako ti neko kaže da ne znaš da pevaš, da ti je frizura loša, da si se obukao kao baba, kao tetka. Ja to ne bih shvatila kao uvredu, ali ovo je bilo nešto dublje, nešto ličnije. Možeš da nam kažeš šta su ti rekli? Pa to su neke psovke, to su neke vrlo ružne reči koje ja generalno u svom vokabularu ne koristim. Tako da ne bih sad mogla uopšte to ni da ponovim, naročito ne na televiziji.